Здраво, моje име е Весна и ја живеам у Скопје, Македонија. Стамбени простор у коме сам веќе неки 8-9 година не ми био пријатен, енергетски сам била потпуно исцрпljena и заправо након првих 2-3 година почели су ми прилични психофизички и финансиски изазови. Јавили су се необјашниви страхови, главоболја, проблеми со спавање, несигурност, дигестивне тегобе, проблеми со лумбални дио кичме, реđали су се финансиски издатци, хаотично су емотивни и партнерски однос. Знала сам, знала сам, не да сам само веровала, да простор у коме се живи има јак утицај на нас и потражила сам помош код едног васто консултанта. И након негове препоруке и након годину и по откако сме урадили консултација и корекција, моје стање се nije поболшало, а одреđene сегменте се чак и погоршало. Ali ето ја не сам одустајала, наставила сам, нашла сам сале и веќе ту почиње сасвим друга прича. Сво време несебично уз мене и моје проблеме, корак по корак, стварно брзо, након негове препоруке и усмерења, у мој живот све почиња на боле. Главоболје нестале, сан ми се вратио, страхови нестале, абдомен се средио, болови у кичмени појасу се драстично повукли. Друго, финансиска ситуација се стабилизирала. Смањили су се трошкови, нестале су необјашниви кварови за кои су само финансиски издатци биле решење. Отворила фантастична могуćност и сад имам нових пословних добитка. И после дужек периода сам ушла у везу која ми испуњава, осеќам радост и задоволство, веза кроз коju растем на начин кој ми стварно прија. Топла препорака и срце од мене, една особа која стварно осетила и живи уз благодати вастуа. Хвала Сале.